U mesnoj zajednici Knežica, opština Petrovac na Mlavi, puštena je u saobraćaj novoasfaltirana deonica lokalnog seoskog puta u dužini od oko 600 metara. Vrednost radova je oko 6 miliona dinara. Naša ekipa bila na licu mesta i evo šta smo zabeležili. Kada smo 2017. godine asfaltirali put za strelište u Knežici, tada smo imali dogovor sa građanima ulice Sime Simića u Knežici da izgradimo ovaj put baš 2019. godine. Ono što smo i obećali, danas smo došli da proslavimo i da zvanično otvorimo. Podsjetit ću da smo u samoj Knežici uradili jednu veliku deonicu rekonstrukcije puta Petrovac-Ranovac, koja je bila u veoma lošem stanju, tako da smo zadovoljni svime što smo za sada učinili u samoj Knežici. Ja sam ovde danas jako zadovoljan, vidim da su ljudi srećni. Pored građana iz ulice Sime Simića, došao je i veliki broj građana iz same Knežice. Kada vidite osmehe na licu tih ljudi, jasno je da morate da budete zadovoljni, ali mi sa Knežicom ne stajemo ovde, imamo nove projekte u godinama koje dolaze, ja se nadam već sledeće, Bože zdravlje, uradit ćemo i vodovod, to je cilj opštinskog rukovodstva, a sve što smo do sad obećali, kao što vidite, ispunilo se, znači predstoji marljiv rad, veliki rad i građani Knežice bit će zadovoljni. Ja sam Novica Bogdanović, predsednik mesne zajednice Knežica i hteo bih da pozdravim rukovodstvo Petrovca na Mlavi na čelu sa Duškom Nedinićem i da im se zahvalim, da kažem jedno veliko hvala što su radili za nas i za naše selo. Što se tiče ovoga puta, šta da vam kažem, bilo je problema, bile su tu, da vam ne opisive, loše je bilo, ali se smoglo snage i završili smo to i sada to treba da proslavimo. Htio bih da napomenem taj vodovod, nama je u snu vodovod seoski. To ako budemo uradili, to će da bude jedna velika stvar. I hteo bih još da se zahvalim meštanima sela Knežice, koji su malo ovako, u principu nisu loši. Uz veliko hvala predsedniku opštine Petrovac na Mlavi, Dušku Nediću, i drago nam je da je ispunio to obećanje koje nam je pre godinu i po dana dao. Držimo ga za reč i dalje za buduću investiciju u selu. I u to ime živeli, šta da kažem.